Imam da se napita. Namazala sam Pantenol. Kocu, je li ušao se nekako da me osiš? Ne znam, nije nešto da mi uradi sve kosu. Kako? Ne znam nekako da je staniš, ne znam nešto da uradiš, baš je... Ne znam, ne znam da to gore, šta? Ne znam više šta da radim s kosom. Viš kako je. Kako je frizuru da napravim? Nemam pojma. Ajde smislimo nešto. Pa. Urok. Jebate, čekamo zadnji moment. Ma, tebi odbacio mi se. Sad će kroz prozor. Ko? Au, boga mi gleda se. Debelo pismo. Debelo pismo, požurite. Da, vidi. Baš, mi se čita. Kako se tako je? Mora odmah da se čita pisa. Koliko sati? 4:15. Ne, jesi bila potušena? Imaš. Jeli? Ko se ne prema? Ja, šta je to? Pa šteta. Ajde, tišu. Ajde, ljudi, se možda pismo. Dva put zvone već. Ajmo, ajmo, dugo je pismo, molim vas. Ajmo. Najbolje smo kužuti. Ne znam da li znaš. Da, ljudi. Ne dire, ne pusti. Ne dire. Ča, ko zna. Čije je ovo ovdje? Čije je ovo? Ajmo, slušamo. Ajde. Ajde, Tanja. Za drugari. To što ste svakim danom sve bliži finalu ovog takmičenja, nikako ne znači da pravila više ne morate poštovati i da možete raditi što god hoćete bez posljedica. Na samom početku je, nažalost, neophodno da kaznimo za drugare koji su danas i nakon buđenja nastavili da spavaju, iako svi vrlo dobro znate da je spavanje preko dana u zadruzi zabranjeno. Zbog kršenja ovog pravila kažnjeni su Luna, Marijana, Andrijana, Nadežda i Bane. Za drugare koji po ugovoru imaju honorare kažnjeni su nedeljnim iznosom, dok su oni koji nemaju honorar kažnjeni sa po 30.000 dinara. Sloba je također spavao, ali neće biti kažnjen zbog zdravstvenih problema koje prouzrokuje alergija koju ima i injekcije koje prima. Osim ovoga, pojedinci se toliko nemarno, da ne kažemo bezobrazno, ophode prema bubicama i nenošenju istih, da je ovako ponašanje prešlo sve mere. Još jednom, napominjemo da bubice morate nositi stalno i to ne onako kako vi mislite da treba, već samo onako kako je pravilima propisano. Nemojte misliti da ćemo biti blaži i da ćemo se praviti da kršenje pravila ne vidimo, jer se bliži kraj, već budite ubeđeni da ćemo upravo zbog toga kažnjavati apsolutno svaki prekršaj. Zbog pojedinih zadrugara koji koriste strpljenje i blagonaklonost velikog šefa, pa tokom celog dana ne nose bubice, a osim toga što ih ne nose šapuću, misleći da to niko ne primećuje, doneli smo odluku da posle ovoga kažnjavamo i kada neko nenamerno i slučajno na kratko zaboravi da stavi bubicu. Isto tako želimo da naglasimo da u eri savremenih tehnologija, kada su osim bubica koje nosite svuda u zadruzi sakriveni ambijentalni mikrofoni, svako vaše šaputanje se može pojačati i jasno čuti šta govorite, tako da takvo ponašanje samo može dovesti do toga da tokom jednog dana izgubite i po nekoliko nedeljnih honorara, a gledalci će svakako saznati šta ste pričali. Još jednom, po stoti put moramo da skrenemo pažnju, da svi morate prisustvovati sastancima i da u toku sastanaka ne možete kuvati, jesti, šetati se, šminkati, preslačiti i sl.
Iznenađeni smo činjenicom koliko su pojedinci u zadruzi neodgovorni, koliko ne razmišljaju da njihovi postupci mogu uticati na sve, jer da vas podsjetimo, vi živite u zadruzi, a zadruga može dobro funkcionisati jedino ako živite kao kolektiv. Dakle, ponašanje pojedinaca može imati uticaj na sve vas, na kvalitet vašeg života, na budžet, na zadatke kao i na nagrade. Ali s obzirom na to da ovo isto govorimo već 8 meseci i da se neki i dalje prave da ne razumeju, nismo sigurni da će ova sugestija uroditi plodom. Na nama je da bar pokušamo da im skrenemo pažnju i podsjetimo ih još jednom da svaki pogrešan postupak pojedinca može uticati na ceo kolektiv. I za sam kraj, sada ćete održati porodični sastanak. Posmatrajući sva dešavanja, pažljivo slušajući sva ogovaranja, sigurni smo da imate pregršt tema za sastanak. Nadamo se da ste naučili da na ovim sastancima svi morate dobiti reč i da oni služe za razrešenje problema u međuljudskim odnosima. Veliki šef. Izvini, Tanja, ja moram odmah u WC. Pa naravno. Evo, ja ću da objavim. Ja i Nadež da smo danas u vezi. I to je to, za porodični sastanak. I ništa više. Ajde, čao sad. Od danas? Dobar dan, gospodo. Dobar dan, zajedno.